Aktuelno privršavamo projekat koji će faktički do kraja aprila biti realizovan, a tiče se osnivanje centra za podršku i pomoć porodicama. Radimo punom parom i mogu vam reći da stalno smo u potrazi za novim idejama i za novim programima Evropske unije. Radimo isto na jednom novom projektu koji je, to je u stvari novi program koji je dostupan Srbiji, ali o tom potom. Ono što je isto aktuelno, pripremamo se za novi IPA program prekogranične saradnje. Po našim nekim informacijama to će biti u septembru ove godine. Sagledavamo naše planske dokumente, prosto želimo da imamo uvid u ono šta će biti aktuelno u narednom periodu u smislu naših potreba i s tim u vezi usklađivanje, radimo na usklađivanju naših potreba sa prioritetima programa prekogranične saradnje. Tu će pre svega biti fokus na infrastrukturu u oblasti turizma, mladi, biće jedna nova prioritetna osa koja se tiče privrede, ali kažem, to će biti tek u septembru. Mi stalno radimo na nekim novim projektima, neki su manji, neki su veći, neki su iz oblasti infrastrukture, neki su ipak iz onog dela soft aktivnosti, znači pre svega se radi o unapređenju kapaciteta, lokalne zajednice, javne uprave i tako dalje. Ono što je takođe aktuelno je da smo ušli u drugu fazu realizacije projekta izgradnje terena sa veštačkom travom. To ide sve po planu, s obzirom da nam vremenske prilike nisu bili dobar saveznik u ovom projektu. Mi smo u oktobru potpisali ugovor, nekako nas je uhvatilo zimsko vreme, a radi se na otvorenom i mnogo smo vezani za vremenske uslove. Malo smo i produžili ovaj projekat za 3 meseca, što zbog naših potreba, što zbog zahteva prekograničnog partnera, to je opština Montana u Bugarskoj, jer i oni imaju slične probleme. To je nešto što prosto ne zavisi od nas, vremenske uslove niko ne može da predvidi, zato smo i ostavili prostora da imamo nekih tih dodatnih 3 meseca, ukoliko radovi ne budu završeni, da imamo u opticaju da i te radove produžimo. Za sada nema naznaka za to, ulazimo, kažem, u drugu fazu, znači kada će se postaviti veštačka trava, i u trećoj fazi ćemo sređivati okolinu, znači samog terena, raditi elektroinstalacije, raditi onaj behaton, ogradu. Ja se iskreno nadam da ćemo do kraja meseca i zvanično i otvoriti ovaj sportski objekat na radost svih onih koji će biti neposredni korisnici ovog terena, a mislim da je ovaj teren jedan od najboljih i sa najkvalitetnijim materijalom, pre svega mislim na kvalitet veštačke trave i uopšte na sam koncept kako je osmišljen, ne samo u okrugu, nego i šire u regionu. Hvala.